Da, i sportiste i gledalce, a njih će već, pretpostavljam, u četvrtak uveče biti poprilično u dvorani Pendik. Naime, u hali ove sportsko-sajamske ustanove svoje mečeve igraju odbojkaši i futsaleri Novog Pazara, članovi elitnih domaćih liga, te rukometaši i košarkaši koji bi u skorijoj budućnosti mogli da postanu akteri najjačih takmičenja u Srbiji. Prema rečima direktora ove ustanove Enesa Pljakića, uslovi za sportiste, ali i gledalce, bit će na većem nivou u odnosu na minulu sezonu. Pljakić kaže da je posle radova na istočnom tribinskom sektoru dvorane kapacitet objekta povećan za oko 100 mesta, pa će sportske manifestacije u Pendiku u buduće moći da prati oko 1600 gledalaca. Prema njegovim rečima, važan je bio i estetski moment. Nama to puno znači, s obzirom da znamo da nije baš realno pričamo, nije baš bila lepo uređena istočna strana dvorane Pendik. Mi smo se sada potrudili, naravno, sopstvenim sredstvima, odradili smo košuljicu, stavili smo granitne pločice, opšili smo ove postojeće tribine, tako da smo sada malo, da kažem, radili na estetskom izgledu dvorane, a i pogami funkcionalnom u smislu povećanja kapaciteta samih mesta. To smo sve potrudili se da uradimo sve do početka Superkupa u odbojci, pa smo mislili da pošaljamo što lepšu sliku u našu državu. Idu zimski meseci, pa i u fokusu grejanje. Pljakić pojašnjava da je ranije povremeno bilo poteškoća u težnji da se izjednači temperatura na samom parketu i zapadnoj tribini, gde je znatno toplije. Ističe da će taj problem uskoro biti rešen. Potrudili smo se uz pomoć gradske uprave. Oni će da nam pomognu finansijskim sredstvima. Našli smo te ventilatore, takozvane egalizatore toplote. I imali smo problem, ceo topli vazduh nam ide u vis, što je i normalno, ali moramo da vratimo taj topli vazduh dole na parket, a to možemo da vratimo samo sa tim ventilatorima, takozvanim egalizatorima toplote. Dodaje da je dosta stvari urađeno i na ostalom delu sportsko-rekreativnog centra, ali da se tu neće stati. Imamo projekat da odradimo slačionice pored pitch terena. Mislim da će se realizovati na početku sledeće godine, ali smo sad dali projektni zadatak i ljudi će da nam odrade projekat. Tu ćemo smestiti i javni toalet koji je bio generalno problem na rekreacionom centru. I imat ćemo slačionice, imat ćemo jedan magacinski prostor kako bi neke stvari koje mi koristimo mogli da stavimo na pravo mesto i da su zbrinute, a istovremeno da ne remete neki vizualni efekat za naše rekreativce. Trenutno se sređuje trim staza. Otklanjamo to neko rastinje i busenje koje je izraslo uz ivičnjake i mislim da će to sve da bude lepše i lepše. A ja sam nekoliko puta i najavljivao da sledeće godine planiramo da sklonimo sve mreže sa ovih terena postojećih i da odradimo nove koje će biti znatno lepše i, da kažem, jednobrazne. Nećemo praviti neko šarenilo bespotrebno. Sportsko-sajamska ustanova Pendik već u četvrtak ugostiće odbojkaše Novog Pazara i Vojvodine koji će se boriti za trofeju Superkupu Srbije.